Beograde, dobro jutro. Ako niste bili razbuđeni, onda sam sigurno Rada i Jovana razbudile. Dakle, ovim trbušnim orijentalnim plesom. One su iz studija tog plesa Aruena, a Inesa Šesterikov. Milićević je sa mnom u studiju. Dobro jutro, Inesa, dobrodošla. Hvala. Evo, šta smo videli sada? Koja je ova vrsta orijentalnog plesa? Pa, ovo je perkusije ili tabla solo, darbuka solo. Znači, ovo je jedan poseban stil praćenje muzike, znači ritma, uz čist ritam, prosto igranje uz čist ritam, pokazivanje tehnike, zapravo šta devojke znaju, koliko su brze, koliko menjaju pokrete i tako. Nekako u Srbiji je pomama za ovim orijentalnim trbušnim plesom počela pre nekoliko godina, u stvari možda kada je sve veći broj turista iz Srbije krenuo da putuje u Tursku, Egipat, ide na takve zemlje. Da, pa pogotovo sa onom serijom O klon, Žade ili tako, sećate se? Jeste, da. E pa tad je krenulo zapravo to sve oko trbušnog plesa. I tada su sve žene, ajde, već i na veliki broj žena u stvari poželeo da nauči da igra trbušni ples. I onda nekako se to, nekako nije se mnogo pričalo više o trbušnom plesu. Da, pa zato što se... Kako je sad interesovanje za ti? Pa, dobro je interesovanje. Prosto to je postalo, to je tada bilo bum, jer je bilo novo. I postalo je posle uobičajeno kao i neki drugi ples, kao salsa latino plesovi. Naprimer, možda je prosto već bilo viđeno. Pa je zbog toga se stišalo, ali je sad to prosto sastavni deo
svakog možda plesnog kluba ili tako. Mm-hmm. Mislim, sad se to razvilo dosta. Ima devojaka koje to se bave time i drže ples i tako. I ne sad teško naučiti ovaj trbušni ples, obzirom, evo ja sad ovoga gledam, mislim da to nikad ne bih mogla. Da, pa dobro, one se bave već 3 godine. Aha. Ali mogu reći, nije baš ni lako, jer je onako drugačije od svega na što smo mi navikli. Prosto zahteva kontrolu, baš onako delova teća, to mora da se vežba, mm-hmm. ali prosto kad se vežba, sve se može. Za početak je onako sporije su vežbe, brojanje i tako, ali prosto nauči se, mislim. Meni niko nije da nije naučio. Jel da? Da. Dakle, nije važno ni koliko ste talentovani za ples, pa, prosto jedino da osjećate ritam, pa, to je da, ono što jeste da, bitno. Da. I da imate želje da naučite da igrati. Da, da, da. Znači se mi, ovi sad kao vaš plesni studio, jel nastupate u nekim određenim klubovima, pravite neke koncerte. Pa, prošle godine ste obeležili 4 godine postojanja i jednim lepim koncertom u decembru. Jeste, u decembru prošle godine. Pa pravimo koncerte, dosta se onako radi na tome. Mm-hmm. Sad u decembru trebalo bi, opet to je sve u nekoj fazi planiranja. Ćemo imati još jedan koncert, ajde da kažem povodom 5 godina postojanja, mm-hmm. i tako da devojke mogu da pokažu šta su sve naučile i tako. Kada će biti taj koncert, u maju? Pa, u decembru sad ove godine bi trebalo, a u maju u maju će biti orijentalno veče u kafiću Vrt, najverovatnije, ali opet, mm-hmm, i to je još, mm-hmm, u fazi nekih dogovaranja i to tek treba da vidimo. To bi trebalo da bude krajem maja. Mm-hmm. E sad, koliko je potrebno vremena, kad kažete ove devojke već 3 godine plešu, mm-hmm, i vidimo da su onako vrlo iskusne i da profesionalno to rade, koliko je vremena potrebno da se savladaju ti neki prvi koraci i kojim se konkretno vi orijentalnim plesom bavite? Mm-hmm. Pa, pošto ipak ima više vrsti, pa da... Da, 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 mm-hmm, pa potrebno je otprilike... Pa 3-4 meseca da se savladaju osnovni koraci, ajde da kažem 5-6 meseci da bi devojke baš fino mogle da igraju, da ih kombinuju, da mogu i same nešto da odigraju. Eto, znači to je prosto neki minimum, ono, kako bi... da mogu da nauče. Naravno, da, da. A koje je bilo drugo pitanje? Ja se izvinjavam. E, pa sam mnogo pitaš. koja je vrsta orijentalnog plesa se kod vas uči? Pa ja, uglavnom je glavna podela na turski i egipatski stil. Mm-hmm. Ja se više bavim egipatskim stilom, prosto, mm-hmm, više mi leži. Onako... To je izvorno je odande, je li tako? Jest, mm-hmm, jeste. Tako da ima, na primjer, ja se bavim konkretno egipatskim, a ima dosta podstilova u okviru tog egipatskog stila. Mm-hmm. Znači, to je, na primjer, u početku se radi uz orijentalni pop, uz egipatski pop. Mm-hmm. Ti osnovni koraci, razbrajaju se ritmovi. Posle se prelazi na komplikovanije i stilove i pokrete. Znači, to su, evo, perkusije što smo sada videli, klasični egipatski stil, ples sa štapom, on se, mm-hmm, zove saidi, može sa ili bez štapa da se igra, mm-hmm, ples uz harmoniku, to ću posle igrati. Aha. I tako, to se zove beledi. Poseban folklorni stil zemalja Arapskog zaliva, zove se halidži i tako, on je baš poseban, na primjer. Divno je da ne bismo mnogo pričale kada si već spomenula igru i Nesa će se priključiti. U sveko ćeš sama ili ćeš sa ne, ne, Radom Jovanom? Sama. Izvoli, samo skini bubicu, molim se. Samo... Odpečiš? Izvoli, evo Inesa za vas. Dakle, ples sa harmonikom, jel' yes, tako? Dakle, Inesa Šesterikov, Milićević za vas. Uživajte još malo i probajte da skinete neki pokret, drage dame. Thank you.
Bravo, Ines. Trebala ipak... Trebala ipak...